Znači, snimanje ove kadre nije moglo da počne dok ne pokažeš na devojke? Tako je. Ovako. Za 5, 4, 3, 2... Zaboravio si jedan. Ne, vidiš, ne, ja ga namerno ne izgovaram. Okej, Freddy. Ja kad brojim, uvek zaboravim 3. Ne, nisam zaboravio, namerno to ne... Šta? To zvuči kao... Rabi Šapiro! Ket, vratila si se. Robi mi je pevao pesmicu po imenu... Znam kako se zove, napisao je za mene. Jesam Swell, ja! Pevao mi je pre godinu dana. E pa, sad je peva meni. Moj život je stvarno čudan. Robi, pa zar nismo imali nešto posebno? Pa, čini se da ti imaš nešto posebno sa mnogim momcima. Dobra, četvoroki. Zašto si ga zvala da dođe ovamo? A zašto si ti pozvala Fredija? Robi me obožava. Pa, i Fredi mene. Čekaj, stani malo. Ako obožavaš Sam, zašto onda obilaziš Los Angeles očijukajući s Cat? Nisam očijukao sa Cat. Mogao si da si hteo. A? Kako se usuđuješ? Zaslužio si ovo! Sigurno radiš puno trbušnjaka. Zašto se ljutiš na mene? Zato što si došao u LA i samo se družiš sa Cat. Došao sam jer si navodno slomila guzove. Opet sam rekao guzovi pred devojkom. Znaš, sve ovo se ne bi dogodilo da mi nisi otela Jane. A šta si ti uradila? Dovela si Fredija i fletoš sa jedinim tipom kog sam volela. Kako molim? Namerno preterujem. Ja ništa ne razumem. Dozvoli i meni da ti objasnim. Devojke su nas iskoristile. Stvarno? Sam? Možda malčice. Da! Ti si srećan zbog toga? Nego šta? Moj životni problem je što sam malo puta do sada bio iskorišćen. Ako moram da budem pion u igri ljubavi, kažem... Samo daj! Okej, slušajte ovo. Da pogodim, Dajs. Imaš veliki problem, jel da? Neki veliki problem. Da, imam veliki problem. Želiš da znaš koji? Na pokeru sam osvojio pola tone tune koju ne mogu da prodam. A prljavi skakač ne želi da skače motorom iako sam prodao 200 ulaznica. Napisao si mi da će prljavi skakač preskočiti tunu. Pa i hteo je. Dok nije saznao koliko su opasne kanzaške oštropere tune. U gadnoj sam nevolji. Ne, nisi.